Полицијска управа во Пироту, у сарадње со Саветот за безбедност града Пирота, реализува проекат под називом «Спречимо крађе бицикал». Проекат ќе биде реализован до краја новембра месеца 2018 године. Основни цилјеви проекта би били смањење броја извршења кривишних дела крађе бицикала за 25% и јачање осеќаја сигурности како граѓана, тако и власника бицикала. Проектот се реализува у сарадњи и со други фактори во ланцу безбедности. Еден од нив е јавно-комунално предузеќе Комуналац со своим радним единицама, паркинг сервис и градска чистоќа, као и у проектот ќе такође бити уклучени и власници продавница бицикала, сервисери бицикала, као и такси удруженја, јер по вокација обавање нивов посла највише времена проводе на улици, па у том смислу могу да нам помогну у расветљавању кривишних дела краѓе бицикала и хватању нивових извршиоца. Осим тих активности, планом су предвиђене и одржавање састанака са представницима, односно станарима зграда на подручју града Пирота, где се најчешће и врше крађе бицикала, па ће у току реализације проекта бити одржано више састанака са станарима зграда на подручју града.